Šta me gledaš? A? Šta me gledaš, Zlato? Ode unazad opet, jel? Trunto! Trunto! Ajde, evo ti vidi. Evo ti ovo, ajde dođi do toga. Ajde, evo, tu je. Blizu ti je, ajde. Ajde. Kako je to zanimljivo, ajde. Ajde, Trunto, polako, srećo, ajde, pa moraš da učiš. E, to ti je borba, ajde.